mnoga pitanja, ali ja hoću da iskoristim druženje sa vama. Moj lični prijatelj i učesnik emisije za koju ja radim mimo ove emisije ima peritoneumsku dijalizu. Znači dijalizu koju radi sam kući. Da li možete da mi odgovorite šta je to? U stvari, na koji način to funkcioniše i koliko on to može? On je ubeđen da može ceo život tako da živi. Što ja mislim da... Pa, ja odmah da vam kažem da, pošto kao dijabetolog imam takvu vrstu bolesnika i zajedno sa nefrolozima rešavamo ta pitanja, dijaliza nije predviđena za ceo život. Ona, evo da idemo i na pomoću aparata, hemodijalize, već od 3 do 5 godina dolazi do slabijeg efekta i do neke komplikacija. Što se tiče peritoneumske dijalize, ona je u principu zamišljena da se obavlja kući. Da se obavlja kući, da bude lakša za bolesnika, da on ne mora da leži tamo nekoliko sati. Ali evo sad je dobio strašnu infekciju, skoro u septičnosti. Ali princip njen je da preko peritoneuma, trbušne maramice se izbacuju toksične materije, urea i druge koje se zbog insuficijencije bubrega ne mogu da odstrane, ali treba da se rade u jednoj prostoriji izdvojenoj sa maksimalno koliko može u kućnim uslovima da se postignu ne sterilni, nego uslovi koji neće dovesti do ovoga što je vaš prijatelj dobio, a to je peritonitis. A peritonitis je zapalenje trbušne maramice. Kad je ona u zapalenju, ona ne može da vrši osnovnu funkciju za peritonalnu dijalizu. Prema tome, međutim, ja sam dosta, nisam baš radio, ali sam se interesovao jer diskutovao sa kolegama nefrolozima, smatra se da peritonska dijaliza lakše i bolje reguliše količinu tečnosti, a vi ste rekli da je on otečen u licu i rukama i tako dalje. A količina tečnosti je opasna kad se zadržava pre svega, na primjer, zbog kardiovaskularnog aparata i hipertenzije. Imamo nekog na vezi, a nastavit ćemo ovu priču. Tako mu recite. Gleda on to redovno, interesuje kako da dođe na red za transplantaciju bubrega i tako dalje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Zovete odakle? Zovem iz Beograda. Ja sam Vujić Ljubinka. Presrećna sam što sam videla doktora. Ja sam 70. godina imala malu strumicu. On mi je izlečio i stalno se pitam gde je, kuda je. Htela sam samo, neću ništa da pitam što se tiče šećera. Nemam, nego sam presrećna što sam videla doktora. Ja nemam reći koliko sam srećna. Sam tada imala 23-4 godine. Taj me čovek, ne znam, kao svoje najrođenije prihvatio, izlečila sam strumicu, ja sada imam preko 60 godina. Stalno sam se pitala, jel doktor, on je nekada radio na internoj, to sve on zna, predivan lekar, i da li on još uvek radi na kliničkom centru ili je sada u privatnoj bolnici? Ja sam otišao u penziju 1. oktobra 2005. godine, posle 50 godina staža ukupnog. Meni je jako drago što vi ste prepoznali me. Ja bih volao samo da vam preporučim da ipak jedan puta u 6 meseci ili godinu dana, bez obzira što je to tako se dobro završilo, vršite kontrolu građe, znači i funkcije štitne žlezde. Dajde da kažemo jedan puta godišnje. To je prvo, zbog toga što vam želim sve najbolje, naravno. Jao, doktore, presrećna sam, kao da sam videla ne znam koga svoga. Eto tako, ali ja ne mogu bez medicine, a iz medicine proističe i nauka. Da vas još nešto pitam, a se može doći kod vas, recimo, gde vi sada radite? Apsolutno, evo telefone imate. Imam telefon, da. Možete doći, bit će mi jako drago da se ponovo sretnemo. Jao, najsrećnija sam na svetu, doktore. Vi ste mi mnogo pomogli. Hvala lepo. Svako vam dobro želim vama i vašoj porodici. Hvala lepo. Hvala, draga gospođo. 309-36-00 telefoni na koje možete uvek dobiti i dobru informaciju i zakazati pregled kod doktora. Nama će biti drago da dođete, a mi nastavljamo ono pitanje. Toliko imamo malo vremena, a toliko puno priče. Kako sada čovek ode i da se stavi na neki redosled za transplantaciju bubrega? Da li to on radi, da li to radi njegova doktorka? Kako to funkcioniše uopšte kod nas? Ne, to funkcioniše. I to u poslednjih godina jako dobro funkcioniše. I sve više i više
se ljudi nalazi na spisku zato što raste posljednjih godinu, par godina ili ne znam tačno koliko, broj donora. A to su od kadavera posle smrti bolesnika uz pristanak porodice, doniranje organa. To je značajno povećalo mogućnost transplantacije u odnosu na ono kada je jedan od roditelja ili rođaka davao svoj bubreg. Ja znam, imam jednu bolesnicu, pacijentkinju, koja je dala bubreg svoje ćerki. To su etički i moralno izuzetno visoko cenjeni postupci da vi, istina za svoje dete, date deo svog tela i to uglavnom može, nemoj da mi zamere muškarci, to uglavnom može majka da uradi najčešće. Znači, to je nefrolog kod koga se vaš drug kontroliše, je sigurno predlagao, a ako nije, onda treba to sada početi ponovo, da on dođe na spisak. Znate kako, spisak, iako je on možda 500 na tom spisku, ali njemu odgovara bubreg od kadaveričnog donora. Onda on dobija taj, a iako je on 500, a ne onaj prvi, mora da se poklopi. Mora se, da, matching da se napravi. Evo, imamo još nekog na vezi dok uživamo u nameštaju Đorđević. Profesor i ja, još jednom se zahvaljujem gospodinu Ljubiši i naravno koji mi je pomogao da napravimo ovu predivnu scenografiju. Dobroveče, dobrodošli. Halo, dobroveče. Da li imamo nekog na vezi? Linije su prebukirane kao prošli put, tako da desi se da jednostavno ne možemo da uključimo. U prošloj emisiji smo dosta pričali o dijabetesu tipa 2 i o starijim ljudima. Koliko se uopšte pažnje obraća na njih? To je bilo moje pitanje kasnije. I možete li mi reći koji su terapijski ciljevi kod ovih dijabetičara? Kako da ne? Ja i dalje mislim da veoma mala pažnja se posvećuje ukupno dijabetičarima starijeg doba. Tu čak i ne postoje vodiči za dijabetes u starijem dobu. Ja radim u nekim grupama koje u Evropi i u svetu rade na tome i mi bi morali u našoj zemlji veću pažnju da poklonimo. Evo zbog čega. Kad ste mi direktno pitali koji su, na primjer, terapijski ciljevi za taj hemoglobin na 1C tromesečni prosek, za one dijabetičare starijeg životnog doba koji nemaju puno pratećih bolesti treba da bude manje od 7,5%. Za one koji imaju neke od pratećih bolesti, koronarnu bolest, preleženi moždani udar, insuficijenciju bubrega, različite druge bolesti, treba da bude manji od 8, primetit ćete manje strogo. I za one koji imaju dosta komplikovanih stvari, pratećih bolesti, treba da bude manje od 8,5. Zašto? Jer tu mi strahujemo od hipoglikemije najviše. A onda to može da poremeti onu očekivanu dužinu života koju mi želimo, taj life expectancy, da bude što duži i da što duže žive i stariji dijabetičari. Što se tiče ove glikemije, ona ne bi trebalo da pređe u ove tri kategorije 7,15 milimola, 8,25 i 9,9. Krvni pritisak je interesantan. On treba, evo ja ću odmah dati konkretne podatke, u prvoj grupi manje od 140 sa 80. To je trebalo da bude moje sledeće pitanje. Evo ja sam nasutio, nismo se dogadali. Ajde da se mi posvetimo gledalcu pa ću vas ja pitati. Može za krvni pritisak pa da idemo dalje. I za HbA1c. To smo rekli sada. Halo, dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče, predstavite se i... Dobroveče. Ovde majka jedne devojčice iz Leskovca. Dobro. Profesor je tu za vas. Izvolite, postavite pitanje. Evo, imam pitanje za doktora, pošto sam čula sve najbolje o njemu. Slučajno sam se uključila u program. Izvolite. Imam devojčicu 21 godinu, koja je već 4 godine na insulinu. I meni kao majci to jako teško pada. Interesuje me samo da li postoji neka mogućnost izlečenja što se tiče šećerne bolesti. Evo, ja ću direktno, ja imam puno ovakvih slučajeva i zabrinute roditelje, najčešće majke.
ali majka i roditelji mora da budu podrška dijabetičaru, u konkretnom slučaju vaše ćerki koja ima 21 godinu, a ona mora da boluje svoju bolest i da da najveći doprinos u lečenju. Šta to znači? To znači, gospođo, da opet ishrana, fizička aktivnost, česti odlaske kod lekara, određivanje hemoglobina 1C, dnevne profile da radi jer je na insulinskoj terapiji, da doktor vidi da li treba neka druga vrsta insulina, druga doza insulina, drugo davanje insulina, neki jednostavniji procesi ili neki sistemi malo komplikovanije insulinske terapije. To niste rekli, verovatno je na 4 doze insulina, ali ja bih završio sa ovim. Podržite svoju ćerku. Dijabetičar nije invalid i neće biti invalid ako se dobro i ispravno leči. Drugo, vaša ćerka može da se uda i da ima poroda. Da ne pričamo sad o riziku, ako je samo ona dijabetičar, a suprug ne, onda je rizik mali, svako 5. ili 6. dete može da postaći isto tip 1 dijabetesa. To nije veliki rizik. Pa i ako jeste, danas je drugo da se rodi dete i da se leči nego kao pre 30 godina kad sam ja ili 40 počinjao da radim na dijabetologiji. Znači, podržite ćerku, a evo zašto. Još jedna rečenica završna. Vaša ćerka treba da se sačuva od komplikacijama na očima, bubrezima, miokardu, krvnim sudovima mozga i tako dalje. Jer uskoro, to je za nas uskoro, ali to je najkasnije za 10 godina, će biti u praksi davane ćelije koje produkuju insulin i onda će ona da prestane da dobija insulin. Ali ona ne bi trebalo da bude sa komplikacijama, naročito ne težim komplikacijama, onda smo zakasnili. Kod kojih ćelija, to su te stem ćelije ili matične ćelije, a naročito ako se od nje uzmu te ćelije pa se naprave beta ćelije koje luči insulin, to je najbolje i to je sada posljednji grupa istraživanja koja će dati veliki uspeh. Mi smo ranije radili transplantaciju ostrvaca, ali zbog materijalnih prilika smo stali, a ovo je izvesnije, znači vaša ćerka, gospođo, ima budućnost. To je najbitnije, zar ne, dragi gledalci? Dakle, telefoni 011 2600 233, 2600 151 i naravno 309 3600. Pričamo sa akademikom, profesorom, doktorom Predragom Đorđevićem. Ja moram da kažem, pošto mi volimo sport, da ono što je Ronaldo u fudbalu, profesor Đorđević je u medicini. Čovek je otišao u penziju pre 10 godina, 8, a i dalje je jako aktivan i dalje je jedan od najboljih. Tako da je meni večeras velika čast. Trudite se, javljajte se i postavljajte pitanja profesoru. Profesor, ja imam još mnogo pitanja za vas, ali dajem prednost gledalcima. Dobroveče, i koga imamo na vezi? Halo, dobroveče, ne čujemo vas. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Interesuje me Dule iz Novog Sada. Smanjite samo televiziju, Dule, i pitajte. Interesuje me, dete mi je dobilo šećer pre nedelju dana. Dobro. Reč je o dijabetisu tipa 1. Pa čisto bi zamolio profesora da bi ono ukratko objasni ako može nešto. Gospodine, koliko je staro vaše dete? Koliko godina ima? 2,5 godine. Koliko? 2,5 godine. Pa evo da vam kažem, ja sad ću vam reći objašnjenje, a ono treba da bude lečena kod pedijatrijskog dijabetologa. Ali, evo ja ponovo objašnjavam. Kod vaše ćerke postoji urođeni defekt u odbrambenim mehanizmima, tako da limfociti, znate, ćelije krvi, koji treba da nas štite, oni imaju kod, dobili su obaveštenje preko DNK, šta znači za njih konkretno endokrini pankreas i beta ćelije kod vašeg deteta. I oni, ako nema autoimunog procesa, ne napadaju i taj tip dijabetesa se nikad ne javlja. Ali, ako nešto izmeni tu ćeliju, bilo virus, bilo šta drugo, oni limfociti, ajde da kažem tako, kažu ovo nije moje, nije self, ovo je non-self, ovo nije moje. I onda napadaju beta ćelije.
Šta i desi se, taj proces dugo traje, pa kod nje je to trajalo sigurno godinu i više, a nekada i češće. Čudi me da je već u godinu i po, ali ajde. Taj proces nije se desio pred 2-3 dana i pred 2-3 meseca, nego je trajao duže vremena.